Alo, Da. dobro večer. Dobro večer. Ovako, ovdje drugar od vašeg sina. Ko? Jedan drug od vašeg sina, znate. Dobro. A Pa koliko vi? vidite, ovdje Mića. Mića, dobro. Vidite, ovdje, on meni duguje neke pare, pa je rekao da dođem po televizor kod vas. Zašto? Po televizor. Kakav televizor? Pa A vaš... koga vi tražite? Koga vi tražite? Ne, pa vaš sin je rekao, znate A da... ko je, kako se zove? Dragan. Dragan? Da. Ja nemam takvog Dragana. Kako ne bre nemate vam? Pa vi ste pogrešili, druže. Pa nemoguće. Pa moguće. Ovo je greška. Pa ja stvarno ne znam, on je rekao tako, mislim, ja ne znam. Pa ne da vi tražite Dragana. Pa dobro, ja ću da dođem po televizor, mislim. Ma kad sam televizor, ve čoveče, ne znam ni ko si, šta ti, bre, ne znam ni koga vi tražite. Pa ja ima da uzmem televizor, pa makar ne znam, ono. A bre, ko ste vi, bre? Pa, jedite govna. Da jedi ti govna pečka ti materina. Pička vama, materina, Le da ste vi majke ti tako ga predobri. nabijem, brate, ja ne znam s kim razgovaram, ti jedeš govna nešto. Ima da vam televizor uzmem sad.